Dame i gospodo narodni poslanici, ja bih želeo da iskoristim priliku da ministra policije pitam kada će konačno biti obavljena ta hapšenja koja se najavljuju godinama. Mene je to podstakao i jutrošnji tekst u Blicu, gde opet predsednik Republike, rekao bih ne u skladu sa svojim zakonskim i ustavnim ovlašćenjima, najavljuje krupna hapšenja u Srbiji. I to jeste uvek nešto što se objavljuje na naslovnim stranama, međutim problem je što se to dešava periodično. I ako pogledate novinske naslove od 2012. pa 13. 14. 16. 17. svakih nekoliko meseci se najavljuje žestok obračun sa kriminalcima nekada u sopstvenim redovima, dakle u redovima Srpske napredne stranke, pa se kaže bit će pohapšeni korumpirani predsednici opština, bit će pohapšeni korumpirani predsednici, odnosno direktori javnih preduzeća, bit će pohapšeni korumpirani ministri. Znate, to se gromoglasno najavljuje, ali se to, nažalost, nikada ne dešava. Mi smo imali i da se slučaj kada je najavljeno čak hapšenje ubice u jednom pojedinačnom slučaju je rečeno da će to biti učinjeno u roku od 48 sati, međutim, ni tada u skladu sa tim najavama nije došlo. E sad, mene zanima da li tu postoji bilo kakva koordinacija između Ministarstva policije i predsednika Republike ili prvog potpredsednika vlade ili predsednika vlade u to vreme, jer u svim tim periodima imamo slične najave, jer u skladu sa relevantnim zakonima i zakonima o policiji, tim operativnim saznanjima ne može raspolagati čak ni ministar. Znate, operativci MUP-a ne pitaju čak ni ministra da li će nekoga hapsiti, pa čak ni ministar ne bi smeo najavljivati bilo čije hapšenje, jer kako bi on znao, on u skladu sa Ustavom i relevantnim zakonima za to nije zadužen, a posebno ne može za tako nešto biti nadležan predsednik Republike. Jer dolazimo u situaciju da neko kaže da institucije sistema ne funkcionišu, nego se hapšenja najavljuju i hapšenja se dešavaju kada neko za to da zeleno svetlo. U državi gde funkcionišu institucije, onda valjda ne mogu nikada takve najave da se dešavaju, nego policija u skladu sa svojim operativnim radom, u skladu sa zakonom, nekoga uhapsi, pa to saopšti medijima. Ukoliko je potrebno, može se naknadno na nekoj konferenciji pojaviti neki viši funkcioner Ministarstva policije, pa i sam ministar, ili se na kraju godine pohvaliti rezultatima rada ministarstva. Ali najava operativnih radnji u medijima od bilo kog državnog funkcionera, ja mislim da je potpuno skandalozno.